Vi gledate Go Social i danas smo izašli na ulicu da pitamo parove da poruče nešto jedno drugima. Pa hajde da vidimo kako je to ispalo. Šta biste poručili vašoj voljenoj osobi sada, evo, pred kamerom? Volim te. Prisvanjam se na njezine riječi. Nama je danas godišnjica. Stvarno? Dan zaljubih nama ne znači mnogo. Da bude srećna i vesela do kraja života pored mene. Vi? Pa da ostanemo takvi kakvi jesmo. Njemu. Ništa ne poštujem dan zaljubljenih. Isto takođe ne poštujem, mi smo onako malo više tradicionalno. Dobro, evo, recimo, Ali drugima preporučujem da voljenu osobu izvedu na neku večeru, možda negde, ili sve zavisi šta više preferiraju. Da me voli. ti njemu. Da me voli još više. Pa ništa, da nastavi da bude isti kao do sada i bit će divno. Da ostanemo što duže zajedno i tako. Da nam bude lepo. Da se volimo, da nam bude lepo. Poruka zaljubljenima za dan zaljubljenih. O, gde si ne. Beži Tanja. Bježimo. Ne, Tanja, vraća se. Da se jako vole i da gledaju samo pozitivno jedno u drugo. Nek proteknu dan zaljubljenih na cijelu godinu. Ništa se vole i da je to dan kao i svaki drugi. To što on rekao. Da budu srećni i da se vole. Vi? Takođe, slažem se sa izjavom. Nemojte da se uzdete samo jedan dan. Vi? Takođe. Samo nek se ljube. S kim god stignu. Eto. Subota je veče, ajmo piti da se ljube. Neki romantični izlazak, eto. Ti? Da, isto to. U narednoj godini samo se volite, to je jedino što je bitno. Evo, ja bih poručio svim mladima da se što više vole i da ništa ne rade na brzinu, jer i ako se zavole na dan zaljubljenih, možda ne znači da će trajati večno. Zato upravo nek ne bude to samo strast koja je 2 litra benzina zapaljena na ulici i koja izgori i plane brzo, nego nek razvijaju tu ljubav, taj vječni oganj, ne skupljaju drva, nalažu tu vatru ljubavi non stop da bi im bio život ugodan i spokojan. Hvala vam. Poruka za dan zaljubljenih. Volite se! Samo nek se vole. Da. Znači, slažeš se? Prosto i jednostavno. Da bude dalje zaljubljen. Slažem se. Da se svi vole, da uživaju u ljubavi. Da budu srećni. Da budu srećni. Ljubav je najlepše nešto. Moja poruka je volite se, poštujte se i razumite se. Ne odustajte od ljubavi. Subota je veče, ajmo piti da se ljube. Ajde, ćao, uživajte.